Ne nalaziš ti da je svet težak. Svet smatra tebe teškim. I kao što sam se ja ovde u svom životu ovenčanom, hmekljom i bršljenom mogao da ostvarim, možda je meni uspelo, možda jedan jedini put. Nikada drugome nije uspelo, neće ni uspeti. I sebe sama, živeo sam ženu, prijatelja, zajednicu, istinski narod, iz veselosti, iz jednostavnosti. Ja ih čuvam, da, bogove, ja sam ih doveo ovamo i ja sam ih naselio na ovu zemlju. Bogove dovode mislioci i pesnici i proroci i kraljevi, sinovi visina koji su i sami bogovi. Kakvim je životom živeo narod, vidi se po tome kakve proroke imao, ko su bili u njegovim očima veliki, najveći. Najveći? Kod nas je umesto bogova doneo menicu, banku, konjske trke i kazinu. Ali onome što sam ja načinio, neće biti produžetaka. Isto onako neće kao što o tome niko ništa ne zna. A i kada bi znali, šta bi od toga razumeli? Ja sam osamljena luda ovde među brdima. Gorim na vetru svoje specifične megalomanije. Oholost je, kako govorim, onima koji su samo ljudi, sklon sam da najviše oprostim. Što mi je neko bliži, sve manje, sebi ništa. Nisam mogao da izdržim bez ti tamo dole, tamo u bezdomovinskoj slaganoj domovini, u narodu nakićenom u narod, u bezljubavi i bezprijateljstvu i došao sam ovamo sa svojom bezdomnom, ti, žeđi, i sagradio sam novi svet. Ne mogu da živim u osami, zato sam morao da napustim svet gde je svako samo ja. Možda ćeš još razumeti.